Uz dikujući vlada pada, hiljade demonstranata, profesora i ljudi koji su im pružali podršku, mirno su prošetale glavnim ulicama grada, zahtevajući bolje uslove rada. Sindikati prosvetara koji štrajkuju već dva meseca tvrde da se na ulicama okupilo oko 50.000 ljudi, dok policija navodi da ih je bilo oko 10.000. Posle protestne šetnje počeli su i prvi incidenti. Oko 200 maskiranih anarhista palilo je autobuse, lomilo izloge trafika i poslovnice banaka. Odredi policije za razbijanje protesta koristili su suzavac kako bi rasterali demonstrante. 11 osoba je uhapšeno, ali brazilski infosajt Globo navodi da su oni odmah oslobođeni zbog nedostatka dokaza.